Jako mi je drago što je to tvoje felne. Ja sam u stvari samo skinuo ovaj delo, tako? Mi se smakao. Držite ruke ka sebi. Jel te, ali ima negdje upustu za upotrebu? A ovo moraš obrazu da uradiš. Bravo! Nemoj tu da mažeš iz njega. Oslobodi se! Pa kako se oslobodi pod pritiskom i ovo što grune raspoge? Čekaj, ti izbalansiram taj točak. Oče s poslom. Ćao svima, ja sam pokvario auto. Danas je... Šta radim danas? Danas je... Dan da prerodi nabacimo zimske čizme. Da, i odlučili smo da to uradimo na jedan specifičan način. Ovo pored nas je čovjek koji zapravo zna da menja ovaj, točkove i gume. Ovo je čovjek koji zapravo ne zna da menja točkove i gume. Pa, nam je sinula ideja da vidimo koliko je to teško biti vulkanizer. Svi smo mi, jel te, a šta on tu? Zakazuje me tamo za sledeći petak da meni menja tu 4.2 sata, da mi uzme 5.000, koliko već uzme. Nego ja sam, daj pa. Da, može mi to sami da uradimo. Pa, dogovor je ovakav. Mi, prvenstveno on jer ja sam iza kamere, ćemo da menjamo sami sebi gume. Na Hondinim, jel, točkovima, da pređemo sa letnjih na zimske. Tu su mašine koje mi ne znamo kako se koriste. Ni jedna ni druga. Videli smo kako se koriste, ali tako, bili smo kod vulkanizera X put, on tu stavi nešto prođara i to skine točak, stavi ovde, zavrti, on kaže gde šta, koliko tegova, jel tako? Lač je da trese. E, a onda će to da uradi čovek koji zna šta radi. Malo je stidljiv. Neću radi ništa. Naravno. Prvo mi. Prvo mi. Prvo mi, a ja sam više spustio vazduh. Iz gume. Čitujemo, pre vremena radimo, a si spustio vazduh. Ne, ova je ona bušna guma što sam izbušio na našim lepim putevima. Ti si tu ispustio vazduh još pre par meseci, jel? Tako je. I zato vozim onim ružnim felnama. Koliko sam skonto, prvo morao se otvoj guma od felne, sam pravo. Ne znamo ništa. Ne u mene pitaš, ti on ne zna ništa. Poslijeću ja. Ček, onda vidiš da radi. Poslijeću. Ovo je guma levo, da. Dup. What the fuck is this? Aha, da raširio je krakove, dobro. Ništa, ajde sad to. Da ja odzvam, buraz, ima da se za jebem felnom. Jako mi je drago što je to tvoje felne. Tak, nekak. Joj. Lako ste vi sve rekli ovo znaše, ne znam. Jako bi interesantno da ti gledam. I vidi meni je jako ovo. I da se močiš. Druga, ću vas tako dolazi gumi ništa. Nije poenta da pocepaš gumu sa felna nego da je skineš. Ja sam u stvari samo skinuo ovaj delo, tako? Ajo! I šta sad? Skinuo sam jednu stranu, aj sad drugu. Ajoj. Ajo! Mi se smakao. Se vratilo nazad. Uraz, ovo se vraća samo od sebe. Ova guma definitivno neće biti za upotrebu više. Baterija, ovo me je zezo, baterija. Zahvaljuš. Pa stvarno ti neću pomoći, majke. Aj mi bar imamo radi ostale tri. Ne. O, brate. Postoji Sizifov posao, postoji Tegijev posao. Mogli bi. Moram da nije na slađe. Op, vidi. Šta? Gledi ovo, derane. I sve kad je vrati celo nazad. Pa foj to. Si išla cela. E sad, kontu sam gdje on to stavio tu. I ovaj krst. Mm.
Ovo dugme? S ove strane. Prvo to. Da ne bi još ti opela. Tako je. Opa! Ovo je dup. E sad, isto to što si radio. Držte ruke ka sebi. Čak i mi nacrtamo. Držte ruke ka sebi. Ček, šta mu dođe? O, piša? Uštino pišu. Oblast. Da, ovo treba da se sve pusti. Kako? Pa kako? Jel te, ali ima negde upustilo za upotrebu? Jel može pomoć prijatelja? Naravno, to se godinama prenosi s vulkanizera na vulkanizera. To je antičko, isto to što si radio. Se ispravio. Da ne bi pokvario auto. Felnu, auto. Pokvario Ćao auto. Svima, on je pokvario felnu. Ćao svima, on je pokvario auto i ja felnu. Sada. Ja, ovo moraš obrazati, da uradiš. Jaaa, to je to. Čekaj, ali pustiš pa onda zabodeš ili... Ne znam. Ne znaš. Opa! Mile! Pa tako nekako. Sad kad izleti, beš ti s tom kamerom. Da, evo. Ova kamera nam je sve što imamo, ako ona strada, gotov kanal. A ja je onako unosim. Već pokvario kameru, a ne auto. Neće, nešće, nešće. Aha. Aha. Vidite ovo. O, druže. Neće. Teba ćeš. Oj, koje mi materi dno. Šta si mi uradi? Brate se. I kad nešto neće, mora lagano da ide. Samo... prebaci nožem. Samo nemoj da ovde ovaj grebe po felni. Neće. Izeš felnu će i farba. I šta sad, samo tisne? Fucking hell! To je bio lakši del. Sad ide ovaj kao... Zemani! Mislim da bi trebalo nasloniš ne na felnu, nego na to. E. Pa to lako reći, čekaj s ove strane, mada koja će da ga podigre. Ojde, preskoči. To. Nije to, nego će preskoči ovaj zub. Aha, aj sad. Bravo! Koja je ovo guma što sam ja skinuo? Bravo, tek sad si se pitao koja je guma. Sam ih obrnuo jer sam izbušio desnu, pa sam kikijevu desnu, pa sam imao levu, pa sam stavio levu umjesto desne i sam se pobrkalo sve. E, ljuti ti se ovaj konj ovde, šta je? Pojela ga kemija. Pa nemoj dlake da mi kroz između... Tu malo gubala je ta četka, pa ovaj, malo se gubala, linja. Gubava malo je reći. Inače, da li ste znali da se tigar Vintera ne zove Vintera, nego zove se tigar Vinter 1? To je onako glavna nedoumica ovog naroda. Realno mi smo je prekrstili ovo Vintera. Nismo mi, nego reklama da. Vintera. On to uzme pomlaći ovako i to je to, ja tugam, tracka, macka. Pa on nema gubovu četku. Ček, stani. Glavno pitanje. Šta smo rekli, ovo prednja desna, desna, znači ide ovako smjerka tamo. Tiga što ima snagu, mali je. Šta se vidi ovako? Deše ono... Ne. Šta ne? Jednom nameštena mera ne mora da se popravi. Pa da. Nema veze. Aj sad isto ponovi ono što sam ja uradio. Kako sad? Evo što. Sviđa mi se njegova intuicija. Vidiš, ima Jedi moći. Čekam, treba da... Povuči samo jače. Povuči. Povuči? Povuči. Znači, malo samo da se odvoji. Je li visina dovoljno? Odlično.
Preko? Preko noža, ispod noža. Znači, guma ide preko noža i ispod noža. To nikad ne bi... Nikad. Ovde ga, ovde stisni i polako. Znači, tim po tim. Tako. Još. I sad prati, stani. Si skočilo je ovde, prati. Šta je skočilo? Aha. Veš. Tako je. Sad. Ja se zigen. Se udaljim pre nego što eksplodira je. Rastresno me. E sad završili smo s ovom mašinom. Pa, osim pumpanja, to je to. Jo, da, treba da se pumpa dok ne eksplodira, ono, varijanta, ono. Pa, jo. Na sigurno se udaljimo. Da zoomiramo. Ko će biti jedan moment, ali smeš. Dajte mi kacimo, barem ljubimo se. Čekaj, da. A bio je koliki. Jedin, da je lata jeza. Nije ni legla. Pa... Nije ni lata i na pupa. Pa nije ni legla ovde, čovječe. Pa ona treba da se... Legla je svuda. Nije biš vodi zinula, čovječe, jedno... Ima jedno 7 mm. Ja bi to duvao, pa ona sama nek legne, tako? Ne znam, ja sam statista ovde. Pa je statista nekad ima neku ulogu, daj im ono... Pumpom pa šta Bog da. Pumpaj pa šta Bog da. Čekam kad. Kada to će ti pomoć? Da mi šiške ne pokori. Idu. Ček da ja čučnem ovde iza guma. Ma! Na koliko su ne? Nemoj tu da mažiš iz njegu. Oslobodi se! Pa kako se oslobodi pod pritiskom i ovdje da gune nas plage? Gdje kave saštite? Au, majka. Majka. Ventil! Čekaj, ja sam na duo, ali na gled dole. Pa ne bi držala vazu da nije. Pravno. Mini on lako, bok te mi, gulji se. Kasnije će on zapravo ovaj točak da skine i uradi opet kako treba, jer ipak treba se vozi na ovome točku. Ne, ali nije, sam za sad je okej. Okay. Šta za sad je okej, okay? Hoćeš to da izbalansiraš, ja to vozim na 200. Kilometara? Na sad. Udaljenosti. Ali samo da ne znam strani. 35 minuta je prošlo, ajmo sad idemo na balansiranje jednog točka. Vidi legla čoč. O, ne vidim. Majka, bude vulkanizer. Skije tegove pro. E, mora ovaj, kako se zove? Sve jedne. Imaš konus. Imaš konus koji ide sa spoljne strane, tako da. Aha, naravno. Sa spoljne. Ide to, pa onda ide ovaj djel. Ovako je. Ovako? Tako je. Zašto? Zato što ne pitaj. Ne, a između tog i konus ide fel. Znači ide, ej! Vup! Nisko! Probudili ste zve! Daj ponos da ti skratim. Ali više ima rupicu, a ovo ima clean, verovatno ide to tako. Ha! Čekaj, to su ti svi tegovi koje je točak imao. Koje? Ne. Mislim da jes. Taj točak mislim da jes. Do. Pošto pa vidim da unutra nema ništa. O, dobro, točak. Ja balansiram. Sad samo spustim. Moraš meriti. Kako meriti? Pa meriti. Pa ti meriti. Šta radiš, šta balansiraš, točak od kosilice, od onde, kondilice, aha. Šta je dva? Kaže, mera je 2 sa 78. Jedna mera je uzeta, druga. Aj ti pa množi, koja je druga mera? Ovo. Ovo ćeš opet pomoć prijatelji. Hoće. Hajde. Sad prebačen program, tra la la, znači to ćemo da izignorišemo zato što
prebacio je sad razmišlja kao da je čelična celna, viš kako, kako su se upalile ove dve ovamo pivo na ovo. Znači, uzimamo jednu meru. Aha. I onda, i onda je gurnemo unutra. Čekaj, dok si to gureš. As deep as we can. As deep as, čekaj. Balls deep. Je u krakić? Pa, nije u krakić, ali od prilike tu gde treba da lepiš teg, tu je gurneš. Aha. Znači, balls deep. Da, balls deep. Znači on, do kraja. Ovo ćemo promeniti, pošto... Ne mogu sad ti objašnjati principu. No, no. Ali, sve o svemu, jedan se kuca, drugi se lepi. Lepi. Lepi, lepi. Lepi iza oba. Idemo! Bubanj, šta kaže Bubanj? Bubanj, neće treba teg. Treba 85 grama! Pa nemojte ljudi, 100 grama kafe stavljam na to. Alex je namontirao, je. Tegi, evo izvoli, ovo mislim da ti je dovoljno. Daj od nazad ciglu. Uzmi još jedan. Ako, ako bude gorelo, imaš dovoljno. Zapomnije. Čekaj, ti izbalansiram taj točak. Ovo čas posla. E, pa to treba se zalepi, vi kako šupljivo. Sad se radi rotacija gume na felni. Tako treba se skine opet točak pa se, da se rotira. Ko tu? Zajebaš. Trebaš da pomeriš gumu u odnosu na felnu, da im pomeriš težište. Znači, sve ono što si radio... Ako mu ovde treba 85 grama, a vama je lakši... Znači, prema ovde ide, prema gore. Baš, baš pola kruga da ga zarotiram ili... Da, pošto nemamo tu mašinu koja precizno govori kako... To je beš onaj Hunter? Tako je. Kako znam? Ovaj, koja treba ovaj, da ti kaže gde, šta, kada poperiš, pomeriš, onda ovaj, idemo o odokativnu varijantu. Šacuj ga u desno 45 minuta i to je to. Šta, 45 minuta da ga vrti u desno? Da. Ovo je desno, s ove strane, s ove strane. Kad je skineš i staviš na mašinu, u desno. Sve iz početka što si radio. Da. Ljudi, pa ja trebam da idem za Beograd, nemojte me zemljati. Ja ću opet se udaljiti, sigurno. Aj molim te, ti sad ove gume treba da vozi. Aj molim te. Izgubio si rentabilnost pre 15 minuta. Da si rentabilio? Rentabilio. Ali što? Više ne izgleda jezivo kad ti to radiš. Ja radim! Kad stojiš na 2 metra ne izgleda ništa. Daj mi ono. Koje stojiš kada nisam vidio? Aha, pinter. Dovolite majke. Ček, ti si nju već rotirao? I na duo. Kada? Nije čudo što ima milijon evra platu. Ko na bolidu gume. Šta će mi neka pogledati? To ti je ona sigurnostna kapuljača. Vidiš što treba neko patentirati? Sigurnostna. E, zajebo je. A, to je to. Ajde. A više ja nisam stavio kapicu i ona ima gramažu. Da. 0,1. Izvoli. Ono, again. Preuzmi točak pa dalje nastavi. Sve kad bude 185. Idemo, Doboš. Kako ide ona? Vidi ga! 10! Si vidio, sam ga naštelo! Je lijepo mi da stavljam opet? U sredinu? Desni je to. Tu gdje ti pokazuje, znači vidiš kako ti pokazuje, nameštene mera, pokazuje ti ovo. Znači ovo je ovo, a ovo je ovo. Ovo je ovde kucanje, vidiš kako izgleda unutrašnje stelno. Razumeš, kuca ga ovde, a lepiš ga ovde. Znači lepiš ga ovde, tu, 10 grama. Pre toga, otšisti malo s ovim nitrogom, znači vaša. Ja nemoj... E, posao mrda, kako ja sada znam? A ne, eto. Smart mašin. Smrt mašin. Ušt, mrda nitro. Voli nitro, a? Šta je FE5? Gvožđe 5. Čekaj, ja se to vidio da on to sojim nešto. Imaš nož odmah pored.
Da, ali to je vulkanizerski nož, miš da ono ošto? S obe strane. S obe strane. To je nož za mazanje čelika. Na bukvalno. On to pocepa. Pocepa nešto čas posla. I gde sad lepim, tačno? Ja, mislim da čak i treba da se vidi laser koji ti pokazuje. Vidi se laser, da, ali baš... baš... Ovdje na ovim utrašim da. Mislim da čak ovdje imaš i stari lepak, otprilike se još vidi. Znači. Ajde, izvini. Izvini, dotkore. Da. Tak nekak. Samo... lepo, treks. Samo malo pritisni, to je to. Pretisni? Tako je. Idemo, Doboš se vrti! Dalje ide, dalje. Novo kolo, novo, nova sreća. Čestitam, majstore. Čestitam, majstore, čestitam, čestitam. Aj ti, ja se izvinjam. Pa nije, ja sam mislim koji ovo će da se vrati. 28 minuta kasnije i jedan točak si vrati. Znaš ti kad će stići u Beograd? Nikad. Pa jedna stvar, tom točku ne verujemo uopšte. Ne. Nešto, to je nešto spakao. Sada će... Evo majstore, predavam štafetu. Na jednom točku da pokaže. Ima najčistija, ali ovaj... Cijenim, ja sam tu već izgledao sa 4. Mogu sam barem rukavice stavim. Čekaj, ti moram. Aj, pošto je tvoj točak, pošto je za tebe bez rukavice. Da ima najbolji osjećaj, to je zapravo ta fora. Aj, sam ne molim te da mi se ovo popišaš na moje prethodno. Popišaj se. Molim ovo. Ne boj se, nije čovjek dobio bez razloga otkaz. Inače, vulkanizerska treća ruka, evo je ovdje. Ovo je bila leva neka. Da. Prednja leva? Može. Tek i on maže onako kako ti misliš da treba da se maže. On maže onako kako ti misliš da treba da se maže, ono. E, ovdje ću čak i da priđem bliže. Da. Isti će da pukne, ali neće biti nikad. Moram reći da sam se trgao kad je pukla. Vidi se u snimku. Univerzalna vulkanizerska konstanta 2-2. Sve pošto on nije menjao meru, mi ćemo samo da nastavimo tako, kao što je rađeno. Znaš ono kad odiš kod vulkanizera pa on kao krene ovdje jedan teg, ovdje drugi teg, ovdje treći teg, ono traži nulu, znaš, fali mu negde, nestaje u jedinstvu, to nije način da se tako radi. Samo dva tega mogu da budu ili jedan, jedan spolja, jedan unutra i to je to. Da li smo skinuli? Ovi točkovi su zapravo dobro bili balansirani, izgleda, ono? Jesu. Felne su zdrave. Izgleda su jako dobre felne. Jer na obe smo imali šta, 5 do 10 grama po jednoj strani. Tako, nešto, po 20 grama. Ni ovo nije ništa strašno, ovo je top. Kako lete stvari na sve strane. Teže, radim sve što je tegi sad. Nijansu brže. Ti radiš tek 3 minuta i 20 sekundi. On je do ovde stigao za 35 minuta. Pa dobro.
okvirno treba oko 10 minuta za jedan točak. Znači uz skidanje sa auta, vraćanje na auto i balansiranje, znači na auto. Od onog momenta kad dođe auto dok ne izađe 10 minuta po jednom točku treba da se završi. Znači 40 minuta ukupno za ceo. Za jednog čovjeka. To je. A sad treba i ostale da uradi. Ili da ga pusti. Pa bilo bi dobro da uradiš ja, ipak idem kući danas. Aha, okej. Okay. A mogu bi ja. Ti si pokvario auto? Ja sam pokvario auto. Ništa, videli ste razliku između stručnjaka i nestručnjaka. Stručnjak u pokušaju, nemoj tako. Pa dobro. Eto, eto i mašina se čak slaže. Generalno mogli bismo naš kanal da vedemo tako par stručnjaka da se vidi koliko smo mi zapravo nestručnjaci u apsolutno svemu. Viš što se baš razmišljam da uradimo foliju na kolima? A ja ne. Ja mislim da ćeš skinuti i farbu sa tom folijom ako ti budeš radio. Nije to baš pametno. Eto ti ga sad. Ne, ovo je okej, okay, skroz ovo je bedno bilo, tako da. I tvoja ocena za njega kao prvi put? Sedjedan. Sedmica, znači od 10, dobar si. Mogao bi da budeš apprentice, odličan. Ne? Kakav bromance, super da, da se dešava ovde. To je zbog brade, ništa drugo. Ja, kao da bi. Ništa. To je to, narode, vidim, eto. Narod. Videli ste neprofesionalca i videli ste neprofesionalca koji zna da menja točkove. Da, ove, samo leti. Leti, leti i menja gubi. To je to. Pozdrav svima i budite dobri. Budite dobri.